Trpili su 50 godina. 50 godina trpili. I Radojke i Voju. Nema miče na priče, nije ovo što je. Došlo je to do gola. Ajde se malo, ne. Ali ne si ga pili. Neka god je malo, neka on jasno da želi njega da dobro. Ne, ono staje on. Ovo je teo parošnje prima samo, staje on. Staje on, staje i poslije njega da dobro. I poslije deset dana kažu ide sve i gotovo. Samo on, znači može, ostaje, to je narod odlučio i prema tome drugačije ne može. A što niko više, zašto? Ili nikoga. I Hrista su razapeli ovih dana. Znaš da je strah. Pa znači sad, dok ona Srbi da razapinju. Ne, ne, neće, neće. Ovo je dobro, Srbi se čeliče ovako. A ovako ne čeliče. U ovakvu nedelju se čeliče. Svaka vam čast, vi ste svešteno lice, vi propovedate veru, vi vodite ovaj narod. Ovako ne čeličite, svaka vam čast. Čeličimo se mi po njine, a ne u crkvu da se čeliče. Na ovakav način. Ne možete tako, ne možete tako. Molim vas, koji je danas dan. Koliko je do Uskrsa? Sutra je velika sreda. A vi nas tresete sve. Veliki četvrtak, reče Hristos. I veliki petak. Pošto mi ne ispoštujete volju naroda? Kako je poštete? Kako je poštete? Lepo vidimo. Sve nas se ovdje stresite. U stres stavljate. Vladnik je proizvele i nas vladnik mora slušati. Pa dobro, neka dođe on do njih. A on ne dođe. Što ne dođe? Neka dođe on do njih. Pa kadite njave, dođe on. Pa evo ja sam. Isto ovako je stavljeno među nami. Moje bilo da dođe. A sve da stavljeno dođe i on. Pa sad su dobro kada stavljeno ovako na živo. Da, da. Pa lako stavljeno. Ne, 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 ne. Kad sam došao, ja sam pozvao sve vas u crkvu da uđemo. Nikad da bi ušao, ušao bi ovaj u crkvu, sad će on nam u crkvu. I da uđe pop. I da uđe ovaj pop u crkvu. U kancelariju sam ušao. Ovaj ne može da uđe nikad. Ja vam želim sve najbolje. I mi vama. I mi vama isto. Hristove praznike. Teško da možemo u miru. Mi ovaj, znate šta, nema. Nije malo, nego mnogo. Jedno ne može, zahvaljujemo Ljanje. On će zahvaljujem za Ljanje, ima dobro. U subotu. Kad farbate? Izvinite se, da vas kažem. Na veliki petak. Farba se jaja na veliki četvrtak. Veliki petak na ovišteni vatra. Tako je. Tako je. A molim vas, život je borba, samo gospodin objasnim. Svaki dan su iskušenja. I svi hrišćani se svaki dan se čeličemo. Ali pazite, mi smo, vladnici su direktni naslednici Hristovi na zemlji. A mi smo njihovi koji nas je vladnika prezovi postavio. Vladnika može da me mesec dana držao i me premesti. A šta je narod? Nije znam. A narod svoje narod? Ne, narod je. Mi smo svi zajedni. Koga nam dika narod? Ne, ne, ne. A šta je narod? A mi se ništa ne pitamo, gospodine. Mi kao narod ništa se ne pitamo. Vladike i sude rasuđuju sve. Čekaj, šta je narod? Crkva vidi potrebu da mora da bude još jedan svešćenik. Nema bilo. Zorike da nije bilo sad borba. Zašto? Sad? Nema šta da nas prosadite. I odustavite od ovoga. Nema, ne. Dobro narod. Ja sam da ništa ja ne sam. Ovo je dobar narod, česti narod. Crkva nam je puna. Malo mesto. Malo mesto. Ili to je vaš. A Saša je to. To je vaš. Saša, vidimo se. Saša, vidimo se.